Evo ništa ljudi, dobar dan. Ja sam upravo završio gledanje najboljeg ratnog filma po mom mišljenju svih vremena. To je film Bitka za Alžir. Serre la main d'un grand fou qui a joué à l'amour. Oui, serre la main d'un grand fou, le plus fou de la terre, pour avoir cru à tes mots si doux, qui me ronge le corps et m'ouvre les portes de l'enfer. To je film koji prikazuje hiperrealno i gotovo dokumentarno, toliko je uverljivo snimljen da deluje kao da je dokumentarac i namerno je sniman tehnikom dokumentarca. Film koji prikazuje kraj borbe Alžira za svoju nezavisnost protiv Francuske imperije. Jako je bitno staviti to u neki istorijski kontekst, da je u tom trenutku, znači da je Francuska imala kolonije po svetu, i dalje ih ima, samo ih drugačije zove, ali uglavnom ona je u tom trenutku imala veoma jasnu koloniju, gde su Francuzi letovali, kupali se na toplim plažama, imali su u Alžiru, koji je bio muslimanska zemlja, jako tradicionalna. Oni su poklali dovoljno Alžiraca da mogu da naprave sebi letovališta i lepe gradove sa evropskom arhitekturom, finim asfaltom, kafićima, kuplerajima, gudrom, znači sve ono najkvalitetnije u evropske vrednosti. I da je 130 godina zapravo držala tu državu u zarobljeništvu, sve vreme dok su oni imali francuske revolucije i postajali demokratije i bla bla bla. I to je najsmešnije zato što je u trenutku kada je se Alžir borio za svoju nezavisnost i izgubio mnogo populacije, u tom trenutku dok su oni vršili torturu nad celom jednom nacijom, koja je to na Mediteranu, znači to je 300 km, ja ne znam koliko od francuske obale, 400, nebitno. Znači u trenutku kada su oni vršili kao torturu i eksploataciju cele jedne nacije na Mediteranu, u isto vreme je Francuska bila demokratija, 60. ludilo, snimaju se to novi talas, kreće filmovi, je ne fais jubilu, bullshit ceo taj, koji je zapravo tad ne znam da li je on nikad ni bio, ali to može Boris više da kaže o tome, da li je Francuska ikada bila demokratija ili su oni kao u Srbiji samo u jednom trenutku posle Kraljeva rekli kao aj sad da mlatimo pare na ovaj način, umesto na onaj, samo ćemo da umesto kruna nosit ćemo odelca skupa. Tako da ovo je najbolji ratni film koji sam ja ikad video, gledao sam ih poprilično, ali je meni najbolji film zbog načina kako je snimljen, kako je konstruisan, zato što nema glavnog glumca, to je inače moja fantazija,
da krenu da se prave filmovi, ali opet ovaj film ne sme da se ovaj film je jednom napravljen i više se neće, znači ovaj film je unikat i ovaj film se neće snimiti više nikad. Ne sme da se snimi. Zato što on toliko, ja se sad izvinjavam što samo ću da bacim sve ovako. Ne, samo napredio. Zato što je ovaj film toliko realno prikazao taktike borbe u zgusnutim urbanim sredinama, znači kako se formira rezistans, kako se prave bombaški napadi, kako se radi, kako se razvija doušnička mreža, kako operiše jedna teroristička, mislim, u stvari odbrambena formacija koja se bori za sopstvenu nezavisnost. Toliko dobro je ovaj film prikazao sve, koristeći se papirologijom koju su srećom Francuzi vodili jako, jako uredno, ti panduri koji su držali Alžir su vrlo bili uredni i sve su zapisivali ko šta, gde, kad je eksplodiralo, koliko je ljudi, na koji način je izveden napad, da je zapravo film jednostavno, to jest režiseri, scenaristi su uzeli i bukvalno rekreirali sve dan po dan i ništa nisu izmislili. Znači, ne postoji izmišljeni događaj, ne postoji u ovom filmu. I ovaj film je toliko realno prikazao to da je zapravo kasnije korišćen od strane drugih, kako zapadnjaci kažu, terorističkih organizacija, za zapravo učenje o kako da roka šamere, dok su u isto vreme, to jest 2004. To jest 2000, ne znam, druge, treće, četvrte, nisam siguran, je Bitka za Alžir, ovaj film, je toliko vredan da je puštan u Pentagonu generalima i kasnije vojnicima šta da očekuju u Iraku, šta će im se desiti kada ulete u Irak. I bukvalno ovaj film se koristi kao, toliko je dobar film i relevantan da se koristi, puštaš ga kao zaista najbolji, da kažem, kao tutorial kako funkcioniše gerilski rat u gusto naseljenom mestu, a je primjer jednog gusto naseljenog mesta koje sada liči na pakao na zemlji, je Gaza, upravo koju Izrael veoma temeljno ruši i desatkuje. Tako da je jako, jako relevantan film za danas i ja bih preporučio svakome da prestane sve što ima da radi da pusti ovaj film. Evo, ajde, Borise. Znači, možeš da napraviš naslov videa tutorial za terorizam, to je... Ne smem. Da, kao da ponovimo po 100. put, radimo na tome da se ugasi kanal. Tutorial za terorizam. Da. Idemo svi gore, kao sve, samo je... Da. Pa ne, super je ta priča da, kao što si rekao, ovaj film puštaju s jedne strane oslobodilačke vojske raznih potlačenih naroda sebi, kao to je tutorial kako se ponašaju, a s druge strane ga puštaju sebi okupatorske vojske imperialističkih naroda, kao da znaju za šta da se spreme. Mislim, toliko je verodostojno napravljeno. Sad, ja moram da kažem da sam ga pogledao relativno skoro, zato što me Valentin naterao da ga pogledam, ali nisam se pokajao, odličan je film. Ali treba prosto reći ljudima, mislim, koji možda još nisu gledali o čemu se radi. Znači, kad kažeš ratni film, to nije ratni film u smislu ne znam, kao gde se prikazuju velike bitke, znaš, u smislu sovjetskog ratnog filma ili partizanskih ratnih filmova, Neretva sutjeska, znaš, nije ratni film da se prikazuje tako nešto široko i epsko, mislim, nego je bukvalno to urbani, građanski rat, znaš. Da. I više, ja bih rekao to, ne kažem terorizam, zato što opet terorizam je imperialistički, denominativ termin, da, kojim se koriste okupatorske zemlje, znači to je borba za slobodu, mislim, viđena, iz alžirske perspektive u ovom slučaju, znaš, tako da to je bukvalno film nekako o urbanoj gerili, da kažeš, znači film o zapravo borbi protiv okupacije i ono što se zove asimetrični rat, u smislu kako se suprotstavljaš daleko nadmoćnijem neprijatelju, znaš, sad možeš da kažeš da je ona naša serija otpisan i išlo na nekom sličnom planu, ali mnogo onako više trash i camp i mislim, akcije, kako god.
Ali da to negde priča, znaš, da kažeš ta partizanska priča, da ti ne možeš sad, kako oni to i kažu u filmu, doći ćemo do toga u jednom trenutku, kada novinari pitaju jednog uhvaćenog, organizatora koji pripada toj oslobodilačkoj vojsci, kako vas nije sramota da se krijete iza žena, da koristite žene da u korpama nose vaše bombe. On kaže, pa dajte nam dajte nam vaše avione i tenkove, pa nećemo da se... Pa ne, a mi ćemo vama naše korpe, mislim. Da, mi ćemo naše korpe, pa ajde da se malo tako igramo, znaš. Tako da, znaš, s te strane ne treba očekivati neko sad spasavanje redova Ryana, znaš, mislim, ne treba očekivati to scene gde 100.000 ljudi juriša na 200.000 ljudi, znaš, mislim, uopšte nije ta vrsta ratovanja, nego je baš to sve nabuđeno, sve je jako usko, klaustrofobično, znaš, sve se dešava u tom kasaba ili kazba kao dela gradu, gde, znaš, su to, mislim, jebi ga, nepismena, krezuba sirotilja, razumeš, muslimanska, arapska i koja je tu onako šikanirana, zlostavljana, eksploatisana na 1001 način, znaš. I onda ti je nekako film u tom smislu jako usmeren na to kako da štap i kanap fazon borba za oslobođenje, znaš. Da. I oni se nekako, što se meni jako dopada, čini mi se da imaju dosta, kako bih rekao, neutralnu poziciju u svemu tome, znaš. Mislim, brate, to me jako osvežilo u filmu. Uopšte nije propaganda, nego je samo kao prikazivanje. Čak i ti neki francuski generali i te policajci su razumni. Oni u jednom trenutku kaže kao, ljudi, ja sam vojnik, mislim, meni posao ovde da rokam, mučim ljude, tako da, i bukvalno pita novinare kao, hoćete da budemo u Alžiru? Ako hoćete da budemo u Alžiru, ja idem sad iza tamo da lomim liku noge, da mu izvučem informacije i da ga strujom pržim, kao, ja, mislim, to me služim, kao, ali ako nećete, kao, hajmo, mislim, kao, šta mene drndate? Ja ovde samo lomim noge, brate, od 9 do 5. Jel da lomim ili da ne lomim? Ok, idemo i onda ode čovjek i lomi noge da izvuče. Tako da u tom smislu, meni je čak jako lepo što oni u jednom trenutku, pošto su to neki od prvih tih taktika, to dizanje civila u vazduh ikada, gde zapravo vi vidite da pošto bitno kod tog grada jeste da je bukvalno obalni deo su uzeli Francuzi i muslimani su ovako napučili sa rukama zabili ih na brdo gore, raspalo, i sad ti muslimani silaze da rade, jer ovih sad neće ni Francuzi neće ni da rade za sebe, već, znaš, kao, vi ste gore, umirite, ali da nam za male pare čistite, perete, sve, da nas služite. I uglavnom i sad ovi Alžirci kreću da koriste te strategije gde zapravo ima fantastična scena, gde se 3 žene koje su hardcore muslimanke prvi put seku kosu, kao sređuju se, spremaju se za bombaški napad i seku kosu, šminkaju se prvi put, kao sređuju se. Da se obuku kao po zapadnjačkoj modi, da ne budu sumnjive, da. Da ne budu sumnjive i svaka uzima po bombu i ostavljaju je u 3 neka lokala i dižu ih u vazduh, umire ko zna koliko ljudi. I to je inače, što mi je strava, film je bio zabranjen u Francuskoj, naravno. Zamisli. Ženefle, oh la la. Oh la la. Lepezom se hlade dok gledaju. Da. Ovo divljaštvo, bože. Ali je strava bilo da je bio kao ogroman backlash na film, da su kao, kako prikazujete žene da se bore, kao da dižu u vazduh ljude. I kao, mislim, kao, mislim, kao, znaš, kao, tvrđe su od vaših, mislim, kao, jebi ga, ali je, sad sam zaboravio, jebote šta sam to uopšte htio da kažem, ali uglavnom je, strava je zato što pre tih bombaških napada, znači pre eksplozije, film je dovoljno pošten da pokaže ko je sve u lokalu i mi vidimo da ima žena, dece, kao, bukvalno ti film prikaže kao
Da, to civili Svi stradaju. ovi ljudi će da umru, znači u smislu da film ne beži od efekata gerilskog rata i bombaških napada. Znaš šta, jedna od meni onako lično najgnusnijih podvala i ne mogu kažem zabluda i ispiranja mozga je ta neka ideja da može postojati rat koji je onako u rukavicama, znaš. Sad, ti i ja se nađemo na bojnom polju, rukujemo se, poklonimo jedan drugom i onda ti ja pucam u čelo, razumeš, ili ti meni i kao, znaš, doviđenja kolega, idemo, znaš. Barry Lyndon fazon, da. Da, Barry Lyndon, da. Znači to kao ta ideja 18. vek, izađu, znaš, tako vojnici u uniformama, stanu onako ja naspram drugi, onda pucaju, razumeš, jedni u drugi, ti kao, brate. Previše retro. Kao, ne me jebati s tim, razumeš? Znači, ali ta neka ideja da ti u ratu imaš sad kao poštenje, ne znam, čast, ne, brate, rat je skoro uvek totalni, mislim, po čuvenoj Clausewicovoj doktrini i kao podrazumeva se jebote da se u ratu dešavaju najgori mogući užasi, zločini, da prvo stradaju civili, naš deca, sve najgore što, razumeš, niko normalno ne može da poželi niti da opravda, niti da, znaš, na neki način odobri, mada ko nas pita za šta, ali to je prvo što se u ratu desi, vrate, prvo se guraju civili, razumeš, da mislim nekakve žive štitove i to. I sad ta neka ideja da se sad mi zgražamo nad time, kao nikad nismo, naročito mi koji smo prošli kroz neke kao ratove, ma kako periferno, znaš, ali u bivšoj Jugoslaviji, jebote, svi su imali neku rodbinu koja je negde zaglavila u nekom, jel te? Mislim, ako ne svi, većina ljudi, ili si znao nekoga koji ima neku rodbinu, znaš? Da. I kao sad ta neka ideja, mi ćemo, znaš, da se zgražamo nad tim što kažeš varvarskim metodama, brate, to je prosto deo rata, znaš, cela poenta je izbeći rat da ne bi došlo do toga. Jednom kada dođe do toga, mislim, znaš, piši propalo, razumeš? Da. Cela ta ideja koja je sad jako pertinentna, mislim, zato je ovaj film, da kažeš, toliko dobar, a zato i bio zabranjen u Francuskoj, mislim, je što, znaš, ti pokazuje da ti ako okupiraš neku zemlju i ako satiraš neke ljude, beskonačnu bedu, razumeš, i poniženje, kao oni stvarno neće imati razumevanja za tvoje vrednosti i za kao tvoju ideju časti i poštovanja, znaš, i džentlmenskog sukoba, kao ne, brate, nego će ti dići znaš, ženu i decu u vazduh čim stignu, kao što ti njima radiš proteklih stotina, razumeš? A pa ne, ali nešto je fora, Francuzi su zaboravili da oni kad su osvajali tu zemlju, su dizali žene i decu u vazduh, sve živo, znaš, bam, sa broda, brate, dođe krstarica, brate, i frke ovako u kasabu, brate, jedno 10, đulandi, brate, koje ovako prođu kroz kvart, brate, ali je prošlo 130 godina od toga i ima super, pred kraj filma, što kaže francuski jedan, kao, ma dobar je ovo narod, bre, pa mi se slažemo, bre, 130 godina, bre. To da ja, rešit ćemo mi ovo. Rešit ćemo i sledeća scena, 2 godine posle, kao, nećeš, brate, pakuj se na brod, matori, idi kući i pojedi kroasan, brate, odakle si došao. Da, pa dobro, i rešili su ga. I rešili su ga. Tako da je strava... Da, ima to jedna stvar, kad kažeš to da pucaju sa brodova na njih, ima to jedna meni jako zanimljiva stvar o kojoj sam trebao da napišem jedan članak, baš sada na temu ovoga što se dešava u Gazi, jel te, u Palestini. Kad gledaš nekako taj zapadnjački odnos prema ratu, znaš, i uopšte prema nasilju šire gledano, a mislim, mi donekle, ma kako brljavo spadamo, kažem, donekle u zapad, znaš, ako ništa okupirani smo od strane zapada, jevi ga, i kao tu postoji neko jako veliko razumevanje za to kada ti recimo digneš u vazduh, ne znam, 100 ljudi, 1000 ljudi, 10.000 ljudi, znaš, kada je to nasilje onako na dugme i kada je industrializovano, kada u tome učestvuje neka mašina, razumeš, neka mehanizacija... Ne samo mi, izvini Borise, ne samo mehanizacija, znaš šta je tu? Ti imaš serije priprema za to, znači izlaze veoma ozbiljni ljudi, jako uredni ti vojnici, ako imaju ordenje ovde, i oni jako ozbiljno pričaju u kameru i sa nekim analitičar, neki poštovani novinar, Mića Orlić francuske, Mića Orlić... Kristijana Amanpour, da, neka Kristijana Amanpour priča, znaš, i Kristijana Amanpour sedi sa nekim generalom kome bi popušila ovako, brate, ako ne odmah posle.
Kako vi sad mislite ovo, i onda on priča ozbiljno kako će oni da pristupe tome na jedan kvalitetan način, pa sad tu analitički i napravi se od toga jedna ceremonija pre nego što taj ugazi, on je ceo soliter ovako, samo nestane u prašini sa ono 500 porodica. Pre toga ti imaš mnogo ljudi koji jako ozbiljno i saosećajno i direktno pričaju o tome i sve se to nekako podmaže lepo da ti kao demokratija, znaš, kao uspeli smo. Pa znaš šta, i onda ti ljudi u tom što kažeš soliteru, njih 1000 ili koliko već, to kada nestanu, razumeš, unakaženi od strane tih bombi i od toga što padne cela zgrada na njih, to je nekako u redu, razumeš, zato što u tome učestvuje to, kažem, s jedne strane taj ceremonijal, ta ritualizacija nasilja o kojoj ti pričaš, a sa druge strane to je industrija, znaš. I onda je to kolateralna šteta i onda je to nekako, bože moj, nema veze, znaš. Ali kad ti imaš nekog tako divljaka koji zakolje, razumeš, na ulici NATO vojnika ili ne znam, nekog okupatorskog vojnika ili nekog od okupatora, nekog recimo civila od okupatora, onda je to strašno, to je varvarizam, to je skandalozno, onda se tu liju suze, razumeš? I to nekako, evo, ne znam, volio bih da ne biram kako ću da umrem, ali da me neko pita da li će da me zakolje neka, razumeš, pijana budala na ulici ili će da me neko digne u vazduh bombom, kao nekako mi je svejedno ako znam da ću da umrem, razumeš? Da. Možda ti ovo da te zakolje malo ljudskije, kao malo ima neki tu kontakt. Makar te pipa. Pa da, makar te pipa, znaš, kao... Ali, mislim, brate, ubio si čoveka pa si ga ubio, razumeš? Mislim, šta sad, kao sad je to strašno ako ti, ljudi dižu u vazduh ili kolju ili pucaju, u civile, ili ih, dave golim rukama, jebote, ili kamenjem ih, razumeš, kao li kamenuju. I to je strašno i to je varvarizam. Ako oni tako ubiju, ne znam, recimo, 1400 ljudi, ajde sad što je aktualno to, u Izraelu i Palestini, ali kada, razumeš, ovi okupatori sipaju bombe, jebote, znači više bombi sipaju na prostor Beograda nego što su sipali, razumeš, u Drugom svetskom ratu na prostor Beograda. Mnogo ozbiljnijih bombi, ljudi. Da, mnogo ozbiljnijih bombi pritom. Pritom, bori se, da što se ne spominje. Znači, ja sam skoro pogledao znači, na prostor veličine Beograda, ali zapravo još manji, jer Beograd je Gaza, a sama Gaza, to je cijela Gaza, a Gaza grad je manji, brate, od Beograda. Znači, oni su na prostor manji od Beograda bacili 20.000 bombi samo iz aviona, a ne računaju artiljeriju koja roka, brate, dup, sve vreme, i brodove. Znači, oni su okružili jedan grad i bombarduju odozgo, bombarduju artiljerijom i sa brodova ovako. Znači, to je kao topega. Da, vrate, bukvalno ga mrve. Znaš, i to je sad, ali to je nekako u redu, jer ti ako ubijaš tu sad 4 puta više ljudi, a mislim, nažalost, bit će verovatno i mnogo više od toga, to je nekako u redu, znaš, i meni je fascinantna ta ideja da ti dovoljno je samo što kažeš da dovedeš nekog analitičara i nekog novinara sa britanskim akcentom i da oni tu onako to, znaš, promrse malo mude na tu temu i da su to uključene nekako mašine, dronovi, rakete i to je nekako u redu, znaš, i onda može tu da pogine ako treba i 500.000 ljudi kao u Iraku, može da ih pogine koliko hoćeš, može da se razvali neka država kao Libija, ali sve nekako to u redu, sve dok nemaš tu odvratnu, previše ljudsku situaciju da ti nekoga napenališ, razumeš, pesticom ili da ga obodeš nožem ili da ga nešto tu da se desi neki organski, razumeš, čulni kontakt, to je, brate, mnogo varvarski, trulo, fuj, to nikada ne dolazi u obzir, znaš, ali ovako rokaš ga, razumeš, sa 2000 km daleko, to je okej, brate, to je košer i to može, znaš. Da, pa da. Znači, to je meni fascinantno, znaš, i ovaj film je, recimo, u tom smislu, pošto pričamo sve vreme o bitci za Alžir, jel te, govori ti bukvalno o borbi na tom nivou, znaš, gde ti sad ako se boriš kao, jel te, oslobodilačka vojska, odnosno teroriste iz okupatorske perspektive, ti nekako si osuđen na to da se boriš na tom nivou, gde ti nemaš privilegiju da ćeš da pucaš u nekoga sa broda koji je udaljen, ne znam, 50 km,
nego Da, moraš da vidiš, brate, svoju metu. Znači, ta žena što si rekao koja će da uđe u kafić, bravo, da. prvo će da skine, znači, svoj hidžab, razumeš, znači, što je velika stvar, jer tu kao njima je to jako bitno da se kriju od sveta, da ih niko ne vidi, znaš, to je, mislim, one se osjećaju golo kad skinu, razumeš to, njima je to veća golotinja nego zapadnjačkim ženama da su gole, razumeš, Da, kao da. skroz. I Nadi Bojani, brate, uz koktel. Mislim. Pa, realno, znaš, imaš tu celu religijsku dimenziju i svega toga i tradicionalnu i društvenu, mislim, i sve. Znači, one kao čine taj veliki prekršaj tabua, da kažeš. Prvo, to je velika stvar. Drugo, to što se šminkaju. Onda, znaš, idu tamo u te kafiće i kao vide nužno sve te ljude koje će da ubiju, razumeš? Da. Misliš, to ne može da bude lako. Sad, koliko god da ti mrziš te ljude i šta ti ja znam, ali vidiš tu ženu, decu, brate, itd. I kao vidiš prosto, znaš. Dok, brate, izraelski u nekom F-22 najnovijem fajteru, on bombarduje, to, znaš kako to izgleda, brate. Znači, on uzleti tamo negde pored, ne znam, negde, tu, ne znam, 50 km odatle, leti 10 sekundi, ne priđe Gazi, nego pošalju mu geolokaciju sa satelita u avion, njegov serverić sa servera mu avion dobije i on fire, ili koja im je komanda i on i ta raketa ovako ode u mrak i on ovako znači on nije ni vidio ni Gazu, brate. Da, nije vidio ništa, brate, vidio ekran ovako sa pikselom jednim na njemu. Sa pikselom i kao kad se kao pip, pip, i to je to. I to isto iz dronova, to je kao ti gledaš kao neki, brat, fleke neke i kao puf. Kad ti ne vidiš zapravo kao što ova žena, što kažeš, će da uđe u kafić i da vidi da je tu dete, brate. Da. I da zapravo potencijalno možda posle ima ozbiljne košmare. Pa realno, da. Tako da ti to samo pokazuje nekako, mislim, opet veoma objektivno iz perspektive ovoga filma, koliki je pritisak na tim borcima, za slobodu, koji se bore protiv okupacije i koliko oni nemaju luksuz niti privilegiju da samo gledaju neke piksele na ekranu, razumeš, kao da su video igre, ili čak u tom vremenu, pošto pričamo ovde o 50. i 60. godinama 20. veka, znači nemamo ekrane i piksele, imamo kao, ne znam, papir i olovku, uperiš top tamo i pucaš, znaš, i kao ne vidiš ništa, brate, vidiš neki oblak prašine možda, kao 10 kilometara. Da, bukvalno kao, a u tom oblaku prašine ovako 50 dece, gori zapaljeno. Ali tebe kao živo zabole kurac, razumeš, za tu decu, zato što je kao niti ih vidiš, niti ih smatraš za ljude, znaš. I to je nekako fascinantno, da ti kao gledaš prosto i kako oni prikazuju, znaš, te ljude sad, mislim, u tom gradu, pošto treba reći bitka za Alžir u ovom slučaju je bitka za grad, nije Alžir kao zemlja, nego je Alžir kao taj grad, jel te, u Alžiru. I ti vidiš, kao što si rekao, na samom početku filma, tu ogromnu razliku između onoga evropskog, to jest francuskog dela, i onda te njihove kasabe, znaš, mislim, prosto urbanistički je drugačije, ovo je neki kao osmanovski deo, naš moderne zgrade, velike, široke ulice i onda tamo, brate, neka to musliman mala, razumiješ, neke favele. Da, pa da, favela. I kao vidiš bukvalno to otpor koji izlazi iz tih favela, znaš, i onda ne može ni da bude drugačiji, brate, nego takav, znaš, prljavi, mastan i musav i nikad. Pa da, to jeste stvarno fascinantno, da se neko u Francuskoj frapira kako se oni usuđuju da su tako drti, kao. Znaš šta je to fascinantno? Evo, pošto ja živim u Francuskoj koliko već dugo, 17 godina i mislim, kao, znaš, imao sam prilike da raspravljam sa ljudima na tu temu puno puta. Fascinantno je do koje mere Francuzi stvarno iskreno misle da su oni činili dobro svojim kolonijama, razumeš? Da su oni njima činili uslugu time što su išli da ih civilizuju, da im donose pismenost, kulturu, autoputeve, infrastrukturu, struju. Znaš, oni stvarno misle da su ljudi, brate, sedeli kao u Alžiru i gurali sebi banane u dupe, razumeš, ne znam koliko hiljada godina, dok nisu došli Francuzi kao čekajte, banana, to se jede, ide u usta, ne ide u dupe, znaš. Oni bukvalno ne, ali imaju tu sliku sveta, znaš, i kao mi njima pomažemo
Kao, znaš, a oni nezahvalni tu nas nešto bombarduju. Da, pravimo ljudi, mislim, mi od majmuna pravimo ljude. Pa bukvalno, znaš, to je bukvalno ovde ta perspektiva. I kao, znaš, onda njima stvarno tu nejasno, kao šta se ti, brate, prljavi, bahati, smrdljivi, znaš, kao lokalci nešto bune, kada i mi donosimo civilizaciju, znaš. I to treba reći da je Sarkozy promenio, bivši francuski predsjednik, 2007. je promenio nastavni program da se uči u osnovnim školama o koristima kolonizacije, razumeš? Znači, kao ozbiljno? Najozbiljnije, da, možeš ovo da izgooglaš i da lupiš referencu. To kako je kolonizacija zapravo koristila tim narodima i kako su Francuzi njih podigli iz divljaštva. Ti ko, dobro, brate. Wow. Da. I onda, znaš, kao meni jasno kako ovakav jedan film može u Francuskoj da bude nešto što oni nikad nisu videli ranije, zato što su oni potpuno okruženi, razumeš, optočeni, kao zaklopljeni u svoj narativ i u svoju tu neku viziju sveta. Mi kolonizacijom, znaš, kao donosimo boljitak. Civilizaciju, da. Da, znaš, ja sam imao priliku da pričam sa jednim profesorom odavde, koji je pritom i član akademije ovde, njihovog, francuskog instituta, i znaš, kao lik je baš, na jako nekim prestižnim pozicijama, istoričar umetnosti, inače. I sad, znaš, mi nešto pričamo tu kao 10. 20. godine 20. veka i ja, znaš, kao kažem, znate, kolonijalizam, eksploataciju, ne, bože, sad čuvaj, o čemu pričate vi, pa to nema veze s tim, pa to je taj period sve vreme bio u nekom znaku prijateljstva, nacije se grle, razumevaju, znaš, pružaju ruke. Znaš o čemu on priča? Znaš ko se grli? Grlili su se nacije, ali ne nacije, nego se grlio predsednik kolonije, neki Vučić. Neki Vučić u Africi. Merkel, da. Da, kome su neki Vučić kome su rekli matori, evo ti palata, evo ti žene, evo ti Rolls Royce, evo ti Rolex na ruku, dobar viski, i mi kad sletimo ti nas dočekaš sa onim tvojim čunga lunga, da oni igraju oko nas čunga lunga, meni je mnogo slatko to kad oni mali crnci onako ugačaka, i mi prođemo kroz te ugačaka klince, ja pomazim jednog, poljubim jedno, obrišem usta i mi završimo onaj rudnik i nacije se grle, i to je bukvalno to. Znači, to je meni fascinantno, inače da su, ja mislim, tipa, brate, da li je bilo pre 2 godine ili godinu, naći ću, da su princ, onaj čelavi princ William i ona njegova mentalno čelava žena Kate, tih dvoje mentalno čelavih ljudi su ladno, tipa 2022. otišli u neku afričku državu, neku, kao, mesto koje nije, kao ex-koloniju, kao pa zato idemo u nju jer je ex-kolonija, i ladno imali to, kao nosili ih crnci na trovi. Ja, vidio sam tu fotku, da. Brate, mili, kao, kapiraš to ni 2022. i dalje, kao, ja vidi nose me na onome, kao, ekstra, brate, ajmo, vodite me u Mek, kao, Znači, strava, brate. I mislim, i kao sramota tog debila koji je napravio tu ceremoniju, koji je, njihov dečkić, brate, njihov Vučić, koji je bio u fazonu kao strava. Tako da to uopšte nije, ja znam isto na podcastima, kada slušam, ne znam, imaju oni Lotus Eaters ili neki poznati podcast, gde oni su kao cool nešto to, kultura je bulja, kao kao da, to je sve strano, ali kad dotaknu Indiju, kao, mi smo njima autoputeve napravili, mi smo njima sve dali, mi smo, od Indije napravili Indiju. Bukvalno imaju taj, ne mogu da... Da, ne mogu da izađe iz toga. Stvarno je iskreno. Mislim, ja sam negde bio frapiran, time što mi je taj čovjek rekao, sam onda shvatio relativno brzo da je on upravo zato, akademik i profesor, zato što... Da, a ti si turistički vodič. Da, ja sam turistički vodič. Zato što, brate, stvarno živi u tom svetu. Lepota, ljubav, prijateljstvo, znaš. Kao, mislim, on to predaje svojim studentima, ti od njega nećeš čuti ništa o tome, znaš, kao... Znaš, mislim, orijentalizam, nema šanse, brate, to kao, znaš, sve je tako divno, mislim, i nekako, ne znam, super je, brate, živjeti u njegovom svetu, stvarno.
Ja ti To kažem, ono Borise, probodiš svaki dan nasmejan, ono kao, novi dan za ljubav i prijateljstvo, znaš. ako hoćeš, možemo da imamo live reaction na Bernard Levija. And Jao, bože, brate, ne znam, usreću se, majke. Meni će trebati brnjica, brate. Znači, bukvalno ja ću na taj podcast doći sa brnjicom. Pa, znaš šta, jedan od razloga zašto je ovaj film o kojem pričamo zabranjen bio u Francuskoj i zašto je cela ta, mislim, situacija takva i zašto je on toliko dobar, naročito iz francuske perspektive, ti je ta jedna onako ogromna razlika između prvosvetaške levice i treće svetaške levice, znaš. Znači, Bernard-Henri Lévy inače za sebe misli da je levičar, meni je to najbolje od svega, ono. Znači, ti njega da pitaš, ozbiljno, mislim. Brate, on je Hitlerov fuckboy, brate. Pa bukvalno, ali, znaš, sad nije da sam ja imao lično prilike da pričam s njim, ali kada čitaš njegove tako izjave i kada gledaš njegovu genezu, znaš, kao šta je pisao, jel te, i to, on stvarno sebe deklariše kao levičara, ali eto, na liniji NATO i tako dalje, znaš. I sad, cijela je poenta u tome da je ta neka prvosvetaška levica, konkretno francuska u većini slučajeva, su ti to u fazonu da će da zvižde na kolonijalizam, da će da zvižde na to šta su napravili od Afrike i Indokine, znaš, mislim, tih svojih bivših i sadašnjih kolonija. Sve nekako to, brate, nemojmo smaraš s tim glupostima, znaš, to odakle dolaze pare, odakle dolaze svi resursi, nećemo da se zamaramo time, nego daj da mi vidimo, znaš, kao prava transrodnih osoba, prava, znaš. Mislim, da. Da li ima neki gej kome treba oslobođenje u ovom gradu? Da, znaš, to je bio brate, drugi jedan govnar koga mi pamtimo po zlu, Bernard Kouchner, mislim da se zvao, koji je bio u Lekarima bez granica, znaš. I onda se on istakao mnogo pre nas u Vijetnamskom ratu, koji su, kao što znaš, počeli, mislim, Francuzi, i da se on nešto tu sad zalagao, opet kao levičar, pošto je on, jel te, levičar, on se tu zalagao da se javnosti ukaže na zločine Vijetkongovskog režima. Znaš, pazi ti sad koji ti, vrate, licemer treba da budeš, koje govno od čoveka, mislim, ili ispod čoveka, da bi ti u trenutku kada Amerika prži, brate, trećinu Vijetnama napalmom i kao ubija im koliko, 2,5 miliona ljudi su oni tu ubili i ti sad kao, ali taj režim krši ljudska prava, oni ne tretiraju zarobljenike, znaš, jebote. I to su ti kao ti likovi, znaš, i sad ti likovi kada vide ovakav neki film, su u fazonu, vidi bre tu sa njihovim improvizovanim bombama, znaš. Inače je super u ovom filmu što jedna od tih bombi ne eksplodira, znaš, oni odu u 3 lokala, mislim u 2 lokala i na aerodrom, ako se dobro sećam, i ona na aerodromu ne eksplodira. Ja mislim da možda čak i eksplodira, brate, samo se čula. Da, možda, ali koliko sam ja bio razumeo, u fazonu jedna tu, znaš... Možda i nije, sigurno neka nije eksplodirala. Pa da, ali u principu, kao, te bombe su, brate, napravljene fazonu u kuhinji, razumeš? Da, nešto bukvalno, da. Štap i kanap, i kao da, neće svaka da uspe, znaš. I to je onda, mislim, u ovom konkretnom kontekstu, sad druga stvar koju sam da spomenem na liniji ovog, jel te, prvosvetaškog i trećesvetaškog levičarenja, je meni jako zanimljiva činjenica da je film napravio Italijan, razumiješ, Pontecorvo. Strava, brate. Da, pošto u Italiji je postojala, mislim, da kažeš, dosta ozbiljna levica, Italija nije imala ni blizu toliko kolonija koliko je imala Francuska, imali su dosta ozbiljan komunistički pokret i oni su imali prosto tu neku, kako da kažem, mislim i usudio bih se reći, nekako je mnogo više i mnogo snažniji anarhistički pokret i više mislilaca koji su doprineli, da kažeš, celoj stvari. Ali ovo nije moglo da napravi Francuz, razumiješ, ovaj film. To prosto nije kao... Da. Ne, čak ni Francuz koji se slaže sa svime ne bi ovo ovako izveo. Da, ovo je, brate, napravio... Ovako sirovo. Da, Pontecorvo, koji pritom komunjara i sam i vrlo je čovek kao to na liniji i onda o tome sam ti rekao pred razgovor da bi teo da pričam, pre nego što je film izašao, on napravio drugi jedan film koji se zove Kapo, koji je inače, mislim, koncentracionom logoru i to. I onda taj film, onako da kažeš, ne znam, o stradanjima Jevreja u koncentracionim logorima i tako dalje, naišao na strašno žestoku osudu Riveta, to je jedan francuski režiser, ali novinar, da kažeš, možda poznatiji kao novinar nego kao režiser, koji je pisao za njihov poznati časopis Cahiers du Cinema, znaš. I on je tu iznao tu sad svoju čuvenu tezu. Koja stoji do dan danas.
Mislim, što i dalje se primenjuje, i dalje se ta teza... Da, ta teza i dalje stoji, to je užasno uticajna stvar, da je on rekao da ti ako na bilo koji način estetizuješ stradanje ili tako, nekog naroda ili bilo koga, ako na bilo koji način pokušaš da ulepšaš neki užas kao što je holokaust, nešto što bi trebalo da izmiče razumu i da izmiče razumevanju, ti se u principu svrštavaš na istu stranu sa nacistima. Znači, ti si nekako u istom kampu sa nacistima, ako ti estetikom pokušavaš da uneseš bilo kakav vid harmonije, sklada, da kažeš, pa i logike u sve to. I sada je meni, mislim, to je sad ta tvrdnja potpuno obeležila, mislim, evropsku kulturu, što kaže, što se i dalje primenjuje i sad to kao ne sme se pričati o holokaustu na taj način. On tu naročito kritikuje taj jedan kadar da se žena baca na električnu ogradu i umire naravno na isto i onda on kao kritikuje kako je dobro komponovan taj kadar, znaš, i kako tu sad estetika i to je gnusno i to je moralno odvratno itd. Znaš, i sad to je bilo nekoliko godina pre nego što će Pontecorvo snimiti ovu bitku za Alžir. I onda ti u bitci za Alžir imaš nekako, evo ti reci da li je to tvoj utisak, ali bukvalno minimalnu estetiku. Ja mislim da tu kao nema estetike, brate, u filmu. Ljudi, ovaj film, ovo je jedan od najbolje, best looking movie ever. Znači, zato što to je French Connection fazon Friedkin, stari Friedkin kako je snimao filmove, samo još mnogo zajebanije od Friedkina. Tvrđe, da. Tvrđe, mnogo tvrđe. A to je to potpuno sirova, fluidna kamera koja je to je tehnika gde ti zapravo ne govoriš kamermanu šta će tačno da se desi. Kamerman nije siguran gde je akcija i onda kamerman mora da juri glumce po ne zna kuda će da se kreću kroz kadar i onda ih on traži. I ovaj film stvarno izgleda onako sirovo, brate, znači ja obožavam to. Ovo je, mislim, ali toliko je malo filmova ovakvih da to nije normalno. I upravo zbog toga je on realan, jer su i stvari na ekranu nepredvidive. Ne znaš odakle će da izađu, kao u životu, kao sad je ti blejmo i pukne ovaj zid za mene, vrati, odjedno. Kako se zove, tako da i meni je što se tiče te teorije vezano za nasilje, to mi je upravo uvod u bežanje od realnog sveta. Uvod u taj hollywoodski i taj evropski, taj jedan kao taj jedan bubble entertainmenta, gde ti zapravo ideš i kao život je lep. Još što me potresao film i posle ti isplačeš se lepo. Super, Meryl Streep. Dirno me film. Bože. Čačno me film. Ajmo na burger. Šta ćemo da krkamo? Ja ću sa onaj preliv od karamela. I bukvalno je to bežanje i to je ono što Evropa sa pokušava to se i sa svojim UNICEF-ima i programima i celim tim tripom, kao ta eksportacija patnje negde dalje, a kad treba da nam se prikazuje, treba da nam bude pitko. I zato ti imaš te toliko cenzure uvedene, ne sme da bude prikazano nasilje, ne sme da se vidi realan svet u stvari. Ne sme da se vidi kako stvari izgledaju. Da, to ti je znaš, kao kad ide Lady Diana da, ne znam, pipa decu koji imaju sidu, razumeš, po Africi i onda nađu najlepšu decu, razumeš, koja tamo umiru od side i onda kao, kako su slatki. Baci u neku korpu, daj sledećeg. Znaš, to je razlika, sad ja bih rekao, između da kažeš hollywoodskog načina, ne Friedkina, jel te, nego ovog, da kažeš, novijeg Hollywooda, gde su svi lepi, sve pršti, razumeš, sve blješti. I to je naravno sranje, ne treba trošiti reči. Imaš s druge strane, kad smo pričali, odnosno spomenuli par puta Solaris od Tarkovskog, gde su svi nekako genijalno ružni, brate, i masni, musavi, ali to je, znaš, to vidiš, toliko je nekako su, brate, ti ljudi ružni i neobrijani i nekako podbuli, znaš, i krmeljavi, ali to do jaja izgleda, kao to je fuzon, brate, ovo je nikad bolje. Bitka za Alžir je to na Esidu, znači... Pa to, brate, na Esidu, ali ovde ti je tačno, vidiš ljude koji su stvarno, kao, mislim, stvarno izgledaju, jebote, kao ti, znaš, vojnici, vojske otpora, mislim,
Inače, samo da kažem da je sniman, film je snimljen 4 godine samo 4 godine nakon, Da, jebote, to je nakon Independence-a, nakon nezavisnosti, tako da je lokacije na kojima je snimano su bukvalno nisu scenografije, identične ulice. Snimano je gde su se ubistva desila. Na stepenicama gde se kotrljao lik, tu su bacili lika da se kotrlja niz stepenice. I pritom su koristili populaciju za glumce, koristili su čak veterane iz same bitke za Alžirce su stavljali u film da glume. Neki od njih likova koje oni muče su likovi koji su bili mučeni u samom tokom samog rata. Čak i francuski neki je neki isto veteran. Ne znam čega. Tako da su se užasno iscimali da to bude zaista realistično. Negde je poenta, da, iza tog minimalizma stoji u principu jako ozbiljan rad, znaš. I to je, sad sam teo da kažem, s jedne strane imaš tu kao taj hollywoodski sjaj i blještavilo, s druge strane tu rusku mast, razumeš, i gnoj. I ovde je nekako... Ovo je brate, u sredini, ovo je čak pročišćeno od tog nekakvog baroknog, razumeš, ružnila i preterivanja na taj način, nego je baš onako, to je jebote čista istina, kao što kažeš, to koriste natruščike, ljude iz naroda, veterane te borbe, te ulice, znaš, i to je, mislim, neverovatno silovito, kao, baš te pukne, brate, i ta nekako njihova beda i te njihovi običaji i ta njihova odeća i njihovo ponašanje, znaš. I mislim, pokazuje ti taj otpor da ti kao počinje film, to treba reći, od lika koji mislim, kažeš nema glavni glumac, ali kao prati tog jednog lika, Ali Lapointe, koji je lik, znači, kao šibicar, razumeš, bivši bokser, nepismen, to ti sve kažu onako na početku filma, znaš. Da. I sad ti ako malo uđeš u tu priču kao zašto je lik nepismen, zato što ne ima para da ide u školu, bukvalno. Znači, kao rodio se ko sirotinja i nema para da se opismeni. On je kao, ceo film je, brate, lik nepismen, razumiješ? Da, to mi je genijalno. Dolazimo, ima prelepa scena gde njemu dolazi klinac da mu dojavi kao tip neki, kao klinac koji je isto rezistans. Dolazi i kao daje mu papir i kao, čekaj bre, pa pročitaj mi jebote. I kao klinac nešto striče, jedva. Ne, pazi, jebote, ovo ti je jedna od onih stvari gde kao, znači tu se radi, kažem, opet 50. 60. godine 20. veka, ti bi rekao, pa jebe mu mater, kao to francuska kolonija, valjda su se opismenili do tada, znači, mislim, to se, pazi, Alžir se pritom računa u francusku teritoriju, znaš, u tom trenutku. Oni su imali specijalan status kao kolonija, da nisu kolonija kao što im je bio Niger, nego je to kao pridruženo Francuskoj. Ti sad imaš tu... What? Da. To je bila kao na mapi kao Francuska. Da, oni su imali drugačiji status od drugih kolonija, znaš. Wow. Da ti imaš, jebote, tu jednu ogromnu, mislim, količinu, ogroman procenat populacije koja je, jebote, nepismen, razumeš? Znaš ti koji je to? Pazi, to su 60. godine, jebote, 20. veka, znači, naši roditelji su bili živi tada i išli u osnovnu školu ili srednju, zavisi, razumeš? Da. Mislim, to ti kad vidiš onu fotografiju sa belgijskog, sajma iz ljudskog zoološkog vrta. Jesi vidio to možda? To mogu ljudi lako da izgooglaju. Crno dete, razumeš, u nekom kavezu. Da. Bukvalno to. Znači, pazi, to je snimljeno u Belgiji 1958. Ako se ne varam, su oni dalje stavljali ljude u kaveze i stavljali ih u ljudske zoološke vrtove, razumeš, i prekazivali ih kao nekakvu atrakciju, kao vidi crnče, razumeš. Kao jebote, koji je to stepen rasizma? A to je, znaš, jebote, kao moja baba je, razumeš, bila u Belgiji u to vreme, vrlo je lako mogla da ode na taj sajam i da vidi to, znaš. Mislim, to je neka stvar koju mi kao prosto ne razumemo kolika je bila razlika između života u Francuskoj i u njihovim kolonijama, znaš, da ti imaš lika, taj Ali Lapointe koji ima koliko tu, 20 i ne znam, 4 godine kada film počne, koliki je nepismen, jebote, možeš ti da razumeš kao... Da, ne zna reč da pročita. Ne zna da čita, jebote, ni svoj, ni okupatorski jezik, znaš. I to je meni super kao taj, mislim, što lik stvarno jeste bio nepismen. Ako odeš na njegovu Wikipedia stranu, znači vidiš
Mislim, znaš, i onda ti vidiš kao od čega se pravi otpor, mislim, i od koga zapravo, ko su ti ljudi koji u otporu učestvuju, znaš? Da. Ko je ta ona udarna pesnica, mislim, i kao, znaš, imaš tu neke jako pametne Pa ljude dobro, pazi, koji... to je zapravo kao čovek koji ima malo da izgubi, znaš, i onda je kao ono da ne protraćim život, kao brate, kao ne moram da šibicarim, kao aj nešto da uradim, znaš, kao da nečemu doprinesem. I ispostavi se da je čovek ono kao alžirski heroj, mislim. Pa jeste, da, ima sad statut tamo gde, spoiler, jel te, gde je poginuo. I znaš, meni je jedna super stvar u vezi sa ovim filmom, pošto ti kažeš eto da ti je najbolji ratni film svih vremena, ja kažem uz izvesnu ogradu da je vrlo specifična vrsta ratovanja u pitanju. Da. Strašno mi je gotivno što ti, ja kažem spoileri, jebi ga, već smo rekli ljudima treba da gledaju film, jel te, pre ove analize. Ti gledaš kako njih francuska, ta obaveštajna služba i ti francuski panduri postepeno trebe, razumeš, ubijaju i gase. I ono, tačno, bukvalno ti pratiš taj ceo proces skoro iz francuske perspektive, znaš, u smislu ti faktički gledaš kako oni guše taj otpor, znaš, i kako hapse i hvataju, ubijaju te ljude i kako na kraju dođu do toga kao, brate, rešili smo ovde sve, znači nema više, ubili smo poslednjeg, znaš, ovi koji nismo u zatvoru su, kao to je to, znači, završili smo stvar. I onda kao to kada ubiju i poslednjeg tog lika, kad ga dignu u vazduh bukvalno sa ženom i detetom, kao to isto treba istaći. I ortakom, da, i pola zgrade ode, ili cela zgrada. Ali to se stvarno tako desilo, pritom, znači da su oni tu kao ušli u neku zgradu, ovi su došli, hoćete da izađete, nećete, kao, a u kurac. Ja, evo raz. Mislim, ali kao sve to nekako u redu. I kao posle toga što su oni kao ugušili taj otpor, ti vidiš da ljudi tu, mislim, znaš, jebote, istrčavaju na ulice i kao nije ugušen otpor. Ne, nego je bilo kao 2 godine je bilo... 2 godine posle, da. Da, 2 godine, kao to je jako zanimljivo, oni su porokali, uspeli su tu strukturu da izrokaju, verovatno nisu celu, to je naravno sigurno sa ostalog krajičaka svuda, ali uglavnom je bilo mirno 2 godine i samo je kao odjednom kao kreće i kao jednostavno je toliko izašlo ljudi na ulice da su ovi verovatno morali ili da ubiju ceo grad, kao sve, genocid, kao ovo što sad radi Izrael, da kao skalpelom ogule, brate, taj deo obale, pa da ponovo dovedu novu generaciju Francuza. Jednostavno kapiram da im je bilo prosto neisplativo, da je prosto pukla ekonomija, pukla. Pazi, cela je poenta da ti, nije poenta da pobiješ sve te ljude, znaš, nego je poenta da ti ljudi rade za tebe i da ti izvlačiš vrednost koju oni stvaraju, znaš, znači ništa ti se ne isplati, mislim, pričamo je surovom kapitalističkom logikom, nije fora da ti sad ubiješ ceo Alžir, šta će ti, brate, prazna zemlja, razumeš, treba ti neko da radi u rudniku, mislim. Da. A neće ti sigurno da radiš u rudniku, razumeš? Da. Tako da je to negde, što kažeš, u jednom trenutku postalo premalo isplativo, ali imaš tu kao neku priču kako oni ubijaju, jel te, i ruše taj otpor i kao, mislim, rešavaju to što oni vide kao problem, ali sve vreme, koliko god oni napreduju tome, ti gledaš i kao film te, što kažeš, brate, galvanizuje za alžirsku stvar i pokazuje ti kao gde sve Francuzi, mislim, jel te, greše i pokazuje ti prljave taktike kojima se oni koriste, znaš, u jednom trenutku ti vidiš francusku muriju koja u osveti za te bombe koje su oni postavili po lokalima ide, razumeš, i baci bombu u kasabu onako nasumično i kao u kurac, razumeš, evo vama bomba. Pa da. Ali to je strava meni, u stvari ta taktika zapravo eskalacije, to je nezaustavljivo. Znači, to je jednom kad krene, to je gotovo, izgubio si, mislim, ti si kao, dobit ćeš neku bitku, ali rat si izgubio. Znači, u nekom trenutku ne možeš. Zato što, i zato je ključno kod tih otporaških pokreta, je upravo ključno to da eskaliraju. Znači, ključno je da oni budu to koji eskaliraju, zato što će jači neprijatelj mnogo gore da izreaguje i biće prisiljen da pokaže svoje pravo lice i da pokuša da
nasiljem još većim iskontroliše, što će još više da razžesti narod, Pa da, što da. će još više da proizvede ovamo gneva, što će još veću reakciju i to je taj kao taka i onda se samo prosto je pitanje vremena kad će sve da pukne i da prestane. Pa nešto je tu jedna jako tužna, ali mislim ništa manje istinita stvar, da ti recimo ako si rođen u Francuskoj i si sad išao u francusku školu i mislim jel te imaš francuski način života, u tvoj ceo život je uloženo dosta novca, u smislu uloženo je dosta, ti koštaš državu, jel te, da se obrazuješ, koštaš državu da ideš u osnovnu i roditelje, brate, je sve, roditelje, društvo, da, celo, da. Znači, u tebe je puno uloženo u smislu kao puno različitih kulturnih sadržaja, znaš, se ulilo u tebe, ideš, ne znam, u muzeje, u bioskope, u pozorište, levo-desno, putuješ i tako dalje, znači, posle nekog vremena ti dođeš do toga da tvoj život bukvalno više vredi u smislu koliko je novca utrošeno u njega od života nekog tamo nepismenog nesrećnika, razumeš, u Alžiru ili sada kažeš u Gazi, koji nije mrdno jebote iz svog geta zato što, mislim, živi bukvalno u zatvoru, koji je to, ne znam da čita, ne znam da piše, mislim, jede jednu te istu hranu od kad zna za sebe, znaš, u njegov život je uloženo strašno malo. I sada ti, ako imaš tu kapitalističku prizmu, jel te, prosto jedan francuski život vredi mnogo više od jednog alžirskog života iz njihove perspektive gledanja. U evrićima, da. Bukvalno, znači, ovde si ti sasao u neku individu, ne znam, kao 1, 2 miliona, koliko već eura, a ovde si sasao fazom 200 eura, razumeš? I sad, kao intuitivno, ta osoba koja sad treba da ode u rat, sad neki Francuz, razumeš, koji treba da ide u Alžir da pogine, da ga izmasakriraju tamo neki, nožovima, razumeš, da ga izbodu, kao njemu se, brate, ne ide, njemu je mnogo lep život. Da, brate, da. Dok ovaj lik, znači njegov život to kao ništa ne vredi, on kao da, šta drugo imam da radim nego da bodem Francuza, razumeš? Da. I kao, znaš, i ista stvar, mislim, to sad... To je inače problem Izraela, to je inače ogroman problem sa moralom njihove vojske, koji oni sad boostaju, ti imaš sad kao pred napade, oni puštaju njima trends, kao puštaju astral projection. Puštuje Astral Projection i onda oni kao, brate, cepaju eksere. Da. Ali uglavnom, problem u Izraelu, zato što je kod njih dobar standard i njima su deca vredna, jer su sad ti roditelji isto, evo sad mi je pričala, neko mi pričao baš za neke klijente iz Izraela, da su ljudi u panici, brate, kao ljudi su haos je nastao u društvu, zato što sad kao to, mobilizacija, brate, kreće, ode, brat, muž, su bre ljudi, IT-evci, bre, boga otak, bre, jebote, trebaju da naprave milione u životu, ne da izginu sad od Hezbola rakete koja ga pogodi u usta. Prosto je kao sad to društvo je šok, mislim, s druge strane, oni su šokirani jer oni, naš, kao, žive u Tel Avivu u nekom soliteru, imaju penthouse, ekstra im je, brate, valjaju kripto neki i kao i oni sa tog solitera ni ne vide da je kao... Da, rad tu jebote na prvom spratu. Da, ne, nego u smislu kao nemaju tu percepciju da je ta ceo njihov taj standard, to je meni najfascinantnije kod Izraela, što je standard, u stvari sam Izrael kao država, kao ideja, kao činjenica na terenu, se održava uz pomoć nezamislivo komplikovanih aparata, obaveštajnih službi, prisila od celog regiona, Erdoganu trpaju pare u bulju, ovom u Jordanu šalju viski, Egiptu ne znam šta šalju, bombarduju Iran, Siriju, sve, katastrofa. Pa ne, ali evo te kao, ako ti je toliki cim da razumeš tu, protivno želji kao svih bukvalno država okolo, znači svima si trnu dupetu jebote i u fazonu znaš, svaki... Ne, ali fascinantno je da to društvo je, mislim, jako je zanimljivo da je Izrael jako mlada, to je, brate, država 48. bre jebote. Da. Znači, klejmuje za sebe da je 2000 godine stara, ali jako zanimljivo da bi Izrael bio tu fizički, potrebno je toliko
ubistava, ucena, pregovora, Ameri tamo daju nekretnine nekome, ovamo trpaj, krpi rupe, ovi nam bombe, ovamo, daj Iron Dome, pravi odbran. Znači, katastrofa, znači, to je prosto, mislim, jako je zanimljivo, a onda narodu, trpaj pare narodu, standard, daj im trends, daj im gudru. Šta ovi sad hoće, ovi fundamentalisti? Gradi sinagog, znači, haos, to je unutra, znači, to je toliko jedan kolaps svega, tornado koji je kao u nekoj tegli, sam po sebi. Pa da ne pričaš samo koliko Amerika tu trpa pomoći, znači oni njima daju nešto, koliko, 3,5 milijarde dolara godišnje, bukvalno im daju te pare da kupuju oružje, razumeš? Da, i to pljas, samo kao vaše. Da, bez pitanja, samo kao, znači, bukvalno kad nema nikakvih problema, mislim, tamo uvek nekih problema, ali i najmirnijih godina tamo kad nisu, jel te, u ratu kao sada, 3,5 milijarde godišnje, znači, znaš, tek tako. Pa da, i onda je jako zanimljivo to što ti imaš kao što u Bici za Alžir, imaš to kao taj šok francuskog društva, koji je 130 godina tu i njima je ekstra, brate. Njima je super, oni su u Alžiru napravili sebi, mini Pariz. I odjednom kreću da pucaju eksplozije. Da. Kao odjednom, kao to neko dete koje vredi, brate, to $1.000.000 je sad kao sa utrobom na ulici. I ti si kao... I to je sad ono što se dešava Izraelu, što zapravo oni kao kreću da spoznaju, kao otkriva se konstrukcija, kao šta je potrebno da bi ti živeo u Tel Avivu, da imaš ceo sprat, brate, za sebe i za svoju porodicu i da imaš svoju teretanu i električni bajs i Teslu da voziš i plaže i sve, da trebaš da gineš, mislim, kao ti sad moraš da braniš, znači sad muževi njihovi i žene će fizički svojim telima morati da odbrane svoje nekretnine. Da. Kapiraš koliko je? Arhaično je jako, brate, baš moraš skineš kao dedinu tanđuru sa kamina i ideš, brate. Ideš, brate, da se šibaš. Da. I zaborave, jako brzo se zaborave taj standard, kao što rekao, 130 godina nam je bilo ekstra, brate, kao, znamo se. Znaš šta je meni tu super u ovom filmu? Jako me podsjeća na ono što se dešavalo u Francuskoj 2015. i 16. To je ovde bila, mislim, sećaju se verovatno svi serije terorističkih napada, od kojih je najveći i najkrvaviji bio onaj u Bataclanu, znaš. Znači, oni su tu otvorili vatru u tom klubu, koncertnoj dvorani, i u nekoliko kafića okolo, znaš. Sad, da. To je, brate, bilo ludilo, jebote, dobro si se... Da, zašto sam se setio toga kad je ovaj film u pitanju? Zato što je tu, naravno da su ovde, drvlje i kamenje osuli, to je sukob civilizacija, sve muslimane proterati odmah, islam je nekompatibilan sa civilizacijom, bla, bla, bla. Uglavnom, poenta je bila da su ti ljudi koji su napali, te kafiće, ciljali deo grada koji je jako gentrifikovan, razumeš, da izlaze hipsteri, da ti je sve to kao najcool ekipa, Pariza, i izlazi u taj kanal Saint-Martin koji je, znaš... Da, pa ljudi koji su najviše u snu. Pa da, znaš, ali to su ti kao ljudi koji, ne znam, brate, ne idu više ni u Starbucks, to je totalno pase, nego ove male craft, pivare i kafežnice i pivare, znaš, i to ti je neka Sava Mala, bukvalno, pariška, i oni su napadali jako konkretno i jako ciljano taj stil života, razumeš, tu kulturu. I sad, meni je to jako povezivo sa scenom ovde u filmu, o kojoj smo već pričali, gde znači sad ta muslimanka skida, razumeš, svoje hidžab i šminka se i pravi zapadnjačku frizuru i oblači zapadnjačku, razumeš, uniformu, bukvalno, i ide u taj kafić gde ti ljudi, što kaže, žive tako bezbrižno kao što su živeli 130 godina, jer znaš, to je, brate, Mediteran, leto, zezanje, plaža, mislim, kao što si rekao za Tel Aviv, samo, znači, to 50. i 60. godine u Alžiru, slušaju muziku neku, znaš. Da, i džuskaju kao neki pop 60-ih. I to je njima kao skroz do jaja, znaš, i to, mislim, ako bi ti mogao da imaš takvu kulturu koja ne počiva na okupaciji i na istrebljivanju i genocidu, znaš, i eksploataciji svih mogućih resursa i rada, to bi bilo super, da ti prosto, da ti je kultura to da ideš i da džuskaš i cirkaš neko piće, razumeš, što da ne, mislim, niko se ne bi tome bunio.
Ali ti vidiš tu ženu koja ulazi sad bukvalno kao maskirana, razumeš, ono, u zapadnjačku kulturu i postavlja im bombu, ono, u sred svega toga, znaš. I onda izlazi. I ti shvataš da ona tu ne napada samo okupaciju, znaš, mislim, faktički, nego napada i tu pojavnost okupacije, razumeš. To što oni to kao đuskaju i slušaju francuske šansone, to ti je, brate, okupatorska kultura koja je njima užasno strana, zato što su oni, jebote, svi ono pokriveni, razumeš, i mislim, nosite svoje čadore. Ma da, bre, ljudi, bre, ono, kao u podrumu, venčavaju se u podrumu i to je prikazano u filmu. I to je prikazano, da, pošto im je zabranjeno da se venčavaju ljudski po muslimanskim pravilima, pa moraju da se kriju po podrumima, brate, u svojoj zemlji da se venčavaju, ali ima jedan strava segment meni, a to je da pre nego što će krenuti napadi, znači kada oni planiraju zapravo početak revolucije, oni prvo govore, ovaj nepismeni u fazonu kao koga treba da roknem, brate, da. A ovaj u fazonu kao ne, nećemo Francuze sad, ne, čekaj, ono, prvo treba da počistimo kuću. Znači, prvo moramo pošto je bio problem jer su sa francuskom okupacijom i francuskim kapitalizmom, to je demokratijom, su zapravo je došla ogromna količina alkohola, gudre i kupleraja. Da. Što kao to su postojale su u nekoj formi, to je moglo da imaš ti toga u islamu, ali malo, ne bi trebalo i malo, brate, to je jako malo. A sa Francuzima, sa tom prosto 60-delno seksualna revolucija, to ti je, razumno, znači ono, brate, ti, mislim, u jedno jako tradicionalno društvo ti puštaš kao sve što može da ga satre identitet i da potpuno uništi. Pa to smo pričali o Afganistanu, ono, kao Starbucks u Afganistanu, razumiješ, kao ono, izbrijeni hipsteri, razumiješ, onako sa strane u Afganistanu, ono. Da, izvini, i ja sam zato to, ponovo možemo i da pričamo o talibanima, zašto sam ja za to da države određene trebaju da imaju svoje identitete and leave the Taliban alone. Znači, neko je rekao leave Britney alone, ja govorim leave Taliban alone. Znači, to je cela neka priča i ceo neki univerzum koji treba da se odvije i on pokušava da se odvije i odviće se, sad će da se odvije, posle koliko mrtvih, ali isto je u Alžiru, znači jednostavno to što nama deluje kao oni ne daju ženama ništa, totalno nema veze sa realnošću na terenu. Znači, niko da pita te žene. To je tvoja projekcija. Da, možda te žene neće, brate, ništa, možda im je lepo u tim čadorima, šta kao, mislim. Pa ne samo da im je lepo, nego to je jednostavno, mislim da im nije ni lepo ni ružno, nego da je tako. Da, prosto je kao i tvoja projekcija, znači to ti je ono kada evo brate, Jennifer Lawrence je napravila dokumentarac o Afganistanu, pazi, posle bombardovanja, posle rata, posle kad su odleteli Ameri, padali Afganistanci sa aviona, udarali po aerodromu, posle toga je Jennifer Lawrence i dalje imbecil, i dalje je u fazonu kao ja sam snimila dokumentarac za Sundance sa afganistanskim ženama i njihovim pravima. I onda je našla 4 neke hipsterke, brate, to sa undercutovima, iz Kabula, iz dobrih porodica, jebote, koje su ono završile jedini female studies, sve 4 u jednoj istoj zgradi. Mislim, preterujem, nije. Iskopala je žene koje su rekle to što hoće i snimila dokumentarac da na osnovu te 4 žene ona fucking potretiše društvo koje je staro 4000 godina. Da. Tako da to je nekako, meni ta odvratna mi je ta projekcija gde Evropa ne može sama sebe da sredi, kao mi iz zemalja koje se raspadaju, pljujemo po nekim zemljama koje imaju neki trip. Da, brate. Imaju neki trip, lokalni organi, kao, brate, ono, fajn, pusti ih, jebote.
Kao možda se opuste prema svojim ženama ako ih ostavimo na miru, ako ne želimo da im od žena pravimo... Pa meni je dalje super kako niko ne pravi dokumentarce Jennifer Lawrence i ekipa o tome, znaš, kad ode američki dron ili šta već, bilo koja druga bespilotna letelica i digne u vazduh neku svadbu u Pakistanu ili u Afganistanu i pobije porodicu od 80 ljudi, razumeš, sve praunuke i dedu jebote i pradedu, znači kao cela porodica samo... Inače ima jedno bombardovanje takvo, bukvalno u Afganistanu se desilo. Da, i pa ne... Nestala je jedno prezime nestalo. Da, bukvalno, znači ispisano iz registra i to je nekako u redu, a onda, znaš, ako neka žena to ne sme da nosi minić, to nije u redu. Kao, mislim, ne znam, malo mi je taj red prioriteta nije nije jasan. Tako da, znaš, ovde, sad kažem, opet u bitci za Alžir, je ta neka ideja, ne samo nekompatibilnosti, kulture okupacije i kulture okupiranog, nego nemogućnost, brate, okupatora da shvati. Znaš, meni je to ono što mi je fascinantno, jer to kao živim u Francuskoj, brate, ja gledam te ljude svaki dan i kao pričam s njima svaki dan, nemogućnost njihova da shvate da nije njihova kultura jedina na svetu, nije najbolja na svetu, neko hoće, brate, da živi život potpuno drugačije, kao šta te briga, pusti ga, razumeš? Ali ti je ogroman problem... Ne daj Bože da je s kimima otkriju nešto za žene, brate. Da, znaš, moraju da nose krzno, ne smiju da nose miniće, strašno. Da, ići tamo da skidaju, brate, ljude po onoj ladnoći, brate. Da, mislim, znaš, i sad kao, cijela ta neka priča, što ja mislim da nužno na duže staze čini da kolonijalizam ne može da uspe, iako uspeva već dobrih 500 godina. Znaš, ali ti imaš kao prosto to decu koja koštuju, ne znam, 2 miliona evra, evropsku, i ovu decu koja koštuju 200 evra. I prosto ova deca, kad porastu, neće, brate, da ginu toliko rado kao što će ova deca, razumeš? Da. Mislim, i ti ako imaš sukob, takvih kao ljudi, to ti je kao Amerikanci u Vijetnamu, jebote, znaš, to je, ne znam koliko su Amerikanci poslali čokoladica, kondoma, prostitutki, striptizeta, razumeš, mislim, alkohola, gudre, svega što su mogli kao da svoje vojnike tamo nekako drže, te motivisanim. A Vijetnamci jebi ga, brate, jeli pola šake pirinča dnevno i znaš, ideš u rat. Da, pa mislim, kad nemaš pušku, uzmi nož, znaš, mislim, ali to ti je kao, šta ćeš drugo, znaš. I onda vidiš, meni je ovaj film toliko dobar, zato što tako dobro prikazuje, ali onako potpuno nekako hladno i sa distance i ravnomerno, znaš, i taj francuski način života, gde ti vidiš francusku muriju koja onako to sve administrativno radi, tamo zavodi klasere i registre, znaš, kao napad tu i tu, mrtvih toliko i toliko, znaš, pa vidiš neki tamo mastiljari, inspektor, razumeš, i vidiš ove ljude koji kuju zaveru, jebote u podrumima nekim to, znaš, to u kasabi, znaš, i prosto ta dva sveta i kao nekako ti je jasno intuitivno da ovi, brate, oficijski mastiljari, razumeš, ne mogu da pobede, kao, znači, razumeš? Pa da, ne možeš zato što ni oni ne znaju šta rade, zato što se tu i zaboravi se ideja, kao ti mislim, kao ti si samo kao prosto tu naš kao, Čale ti je bio pandur u Alžiru, rodio se u Alžiru, ti si pandur, tamo je bilo ubistvo, ti kao, gde su sad papiri, gde je pečat, znaš, koji, moraš i na treću stranu, uvek zaboraviš treću stranu, kapiraš, to je potpuno jedan drugi, brate, besmislen, znaš, to nema veze sa, dok ovi ljudi, to, brate, oštre, brate, noževe, kamen, znaš, kao kamenom, brate, da, znaš, i onda kao priđu liku i kao, kolju ga u ćorsokaku nekom, znaš, kao, mnogo je to drugi trip. I ti jednom kad to krene, ja mislim da to teško može da ga ti zaustaviš. Mislim, pazi, tu, evo, neka googla ko hoće, ali Francuzi su ubili jako mnogo Alžiraca, jako mnogo, u tom pokušaju da zadrže Alžir. Znači, i to je jedna super scena. I mučili bogaoca. Da, jezivo. Mislim, šta se sve tamo desilo, znaš. Ali dobro, kažem, film to dosta dobro prikazuje. I sad, jedna stvar koja je meni isto jako dobra u ovome, zašto je ovo toliko dobar ratni film, ti kažeš najbolji,
Zato što oni ne prikazuju samo rat, u smislu ne prikazuju samo bitke, znaš, to diverzantske, partizanske, to što kažeš, nego celu logistiku koja snabdeva sve to. Da, sve prikazuju i naročito ono što je meni, da kažem, zanimljivo, prikazuju to kada francuski panduri i vojnici teraju ljude da idu na posao, znaš. To je toliko dobro, zato što ti vidiš oni tu Alžirci kao, znači, prave otpor kako mogu, pasivni otpor, ne idemo nigde, ne idemo u radnju, ne idemo na posao, ne idemo, sedimo u kući, brate, sedim i smrdim, po Gandijevom receptu, znači kao najpolitički korektnije moguće. Nećemo nikoga da dižemo u vazduh, samo sedimo. Ne može, brate, dođe ti vojska na vrata, mrš u rudnik, razumiješ? Sada je bukvalno ih bio ih i trpaju ih u kamione i vozde ih u rudnike, u luku, u restorane. I to vojska, isteruje iz kamiona, znaš, sve sa dugim cevima i ajde, brate, na posao, znaš, jer to je cela poenta, razumiješ? To je san svakog gazde, brate, danas kapitaliste, kad mu neko javi da si bolestan. Pošalje ti žandara na vrata sa kalašnjikovim. Pali Zoom, jebe. Mora Pandur umesto tebe da upali Zoom. Znaš, gde je shortcut? Javi se Pandur, evo gospodine, ja sam tu. Stoji ovako iza tebe dok ti klikćeš. Kunda, klikći brže, mamu ti jebem. Bukvalno to prikažu u filmu, znaš. I onda ti vidiš kao pozadinu cele te francuske okupacije, mislim, Alžira, brate, došli tu da eksploatišu te ljude, znači, to je potpuno, znaš, mislim, jasno. Ali meni je to strava da su oni napravili resort, mislim, to je kao grad francuski, koji je kao i resort, i kao oni hoće da im je negde lepo, a da nije samo njihova obala. Znaš, toplije, južnije je toplije i onda kao hoće, znaš, kao da dođu i kao da piješ kafu i da pričaš o radničkoj revoluciji. To. I da piješ espresso svoj i da ima ko da ti skuva taj espresso. Kao to ti, čak i dotle ide. I da ti onda moraš da biješ ljude i sad meni je strava što ti ljudi koji u tom trenutku nisu radili kafići kad je štrajk bio, i kad su doveli konobara sa masnicom, koji je ovako drhteći im napravio te espresso i kao izvolite gospodine, hvala, i ti kao hvala. Nego Vermeer je rekao, znaš kao, da li su nastavili, kao, da li ti vidiš uopšte kao da taj čovek ima ranu na glavi, brate, konobar. Lik ti mu krvu taj espresso, kao nema veze. A pazi, kako je ekstra Evropa, majku im je, kako su prevaranti, smrdljivi lažovi. Bilo je ona studija kao koliko robova radi za svakog, mislim da li Nemca ili uopšte Evropljanina, znaš, sad kao da bi Nemac imao svoj standard, koliko bukvalno ropskog rada stoji iza toga, znaš, kad ovi ljudi što kopaju tamo litijum i kobalt iz raznih rudnika, da bi ti imao prosto taj svoj evropski standard za koji misliš da je pao s neba, nekako se prosto u Evropi lepo živi, to nema veze ni sa čim. Zato što Evropljani su pametniji. Da, i vredniji, protestantsku etiku imaju sve, znaš. I onda sad kao, ovaj film je prosto kao dragulj, u tom smislu što ti vidiš, mislim, ako hoćeš da gledaš i ako ga gledaš pažljivo, vidiš prosto sve aspekte te okupacije, znaš, znači i to kao i eksploataciju i gerilsku borbu i okupatorsku borbu i njihovu francusku očajničku borbu da zadrže ne samo Alžir kao takav, nego nekakav privid normalnosti, znaš, da ti sad imaš tu Muriju koja govori ljudima, ne, ljudi, sve je u redu, ne, kao idite samo, nema veze što vas ubiju na svakom ćošku, samo idite vi na posao, znaš, idite u kafić, kao brate, građanski rat na sve strane. Znaš što mi je strava inače, brate? Cool mi je zato što se Alžir izvukao. Alžir sada, ljudi, je jedna savremena država koja je dugo bila zatvorena. U stvari nije bila zatvorena za arapski svet, bila je zatvorena za Evropu. Logično. Uglavnom, da, inače Marine Le Pen mrzi ovaj film. Zamislim. To sam saznao. Šokiran sam. Ne, ali ona bukvalno kao, ona lično prezire ovaj film. Da. Uglavnom, a siguran sam i Macron, svako od njih. Kako se zove? Uglavnom, da, Alžir je sada jedna
jedan onako malo player postao i jako im se isplatila ta independence i zato što su sada, to sam pričao u nekom podcastu, da neki redovni sajam tehnologije, kurac neki u Sankt Petersburgu u Rusiji, koji Putin pravi, glavni speaker mu je bio, brate, glavni gost mu je bio ove godine alžirski predsjednik. O ja. Tako da, to nije malo, sedeo je s njim 3 sata na bini. Da. Oni su nešto isto rekli, će podrže gazu ako ovi uleteo, ne da oni isto ulaze u rat, ili se nisu oglašavali. Za Niger. Za Niger, da, oni za su Niger to podržali, da. Podržavaju i sad gazu i sve to, ali nego sam da kažem da je nekako kao, da je zapravo ta alžirska priča jako lepa i uspela. Mislim, uspela im je, stvarno, ta independencija im je uspela, platili su ozbiljno to, ali zaista sad su kao to jedno, ja mislim, najjača regionalna vojska. Pa znaš šta, to je, da, stvarno inspiracija za sve druge ljude koji hoće da podižu neke svoje revolucije i ustanke i da se slobode okupatora. Stvar je konkretno tu što je, ti moraš da platiš cenu u ogromnoj količini svojih ljudi, a onda i tih civila, jel te, Ne samo to, i posle, brate, sankcije i haos i to ogroman proces. Kao da, i uplitanje drugih zemalja, ko je na tvojoj strani, ko je na strani okupatora, znaš, to je, mislim, posledica decenije, razumeš, užasno teške situacije, koja je opet bolja od ove situacije u kojoj si bio, kao okupiran. Znaš, ali to je jedna, mislim da kažeš, prilično zaguljena moralna dilema oko koje se sada ovde na zapadu, jel te, gubi vreme, jako intenzivno kad je u pitanju Izrael i Palestina. Koliko je opravdano ubijati civile okupatorske strane, znaš. Jer ja sad gledam ovde francuske novinare i američke i engleske itd. Koji se useravaju, brate, od truda da dokažu svetu kako nije bitna ni jedna civilna žrtva, jel te, u Gazi, u Palestini, uopšte u zapadnom pojasu, zato što su oni počinili nekakva varvarska dela i kao nema veze sad, koga god oni tamo da ubiju, to je opravdano, znaš. Ja sam stvarno, kao, kako ćeš ti, jebote, praviti neki rat bez da u njemu stradaju civili, znaš. Mislim, sa obe strane, kao, to prosto ne postoji, znaš. Pa, znaš koja ima logike, brate, što se tiče konkretno Gaze i Izraela? Ako ćemo da kažemo za Hamas da je teroristička organizacija, onda je Izrael megazord terorizma. Da. Onda je kao, ako prihvatimo da je Hamas teroristička organizacija, evo, I'll give you that, onda je Izrael Mount Everest terorizma. Da. Kao, ako onoliko mrtvih, pritom mi ne znamo inače koliko njih je bilo, šta je problem sa tim žrtvama izraelskim u tom inicijalnom napadu. Ne govore koliko je bilo vojnika, a bilo ih je dosta, što su legitimne medije. Ne govore koliko je bilo naoružanih setlera, znači naoružanih stanovnika, jer kao što si ti rekao, što su nekome ko trči na tebe je vojnik, sa to što on nema neki ID ili nešto, ne znam, nije prijavljeno, to je druga stvar. I treća stvar jeste to što je Izrael porokao gomilu taoca svojih. Namerno. Inače, hoću da pričam o tome, napravio sam jedan post za Instagram koji treba da objavim, zato što Izrael ima doktrinu kucaj Hannibal direktiva. Se zove, to je naređenje koje od 86. postoji u IDF-u, u izraelskoj vojsci, a to je da ukoliko neprijatelj uhvati vojnika ili civila kao taoca, izdaje se Hannibal direktiva, neka komanda se pušta na radio i sva vatra se usmerava na to mesto da se svi pobiju. Znači, i to bukvalno imaš kao pravilo, googlaj, to je izašlo tek 2003. je likovano, neki novinari su iskopali to pravilo, da je to praksa i da je to dodatni moralni problem za vojsku, zašto su oni usrani. Em što nisu ratovali, em što su malo pre bili u IT kancelariji, em što, brate, su u fazonu, ako me uhvati Hamas, brate, ubiće me moje. I mene i njega. Jer ne žele da Hamas ima političke, mnogo im je komplikovanije kad imaju taoca.
Da, jasno. Onda kreće porodica da kuka, spasite ga, prave se protesti, apeli se pišu Ujedinjenim nacijama, drkaju ih politički, kao sad za ove taoce. Da, jasno. Da. I zato im je bio problem kad je ova matora izašla, brate, puštena od strane Hamasa i ona je rekla, prošla sam kroz paku, ali u principu momci bili super, mislim, i devojke. Da, i šta pričaš, bre, baba? Da. Odmah ono metak u čelo. Metak u čelo, da. Ne isplati se, stvarno im se ne isplati, tako da su brutalni. Da. Ali, ne znam sad kako smo skrenuli ovde. Pa dobro, da, poenta je bilo to kao civili u ratu i kako ratovati bez civilnih žrtava, da. Tako ratovi, da. To ovaj film jako dobro problematizuje, znaš, jer ti onda imaš tu neku ideju da ako si ti civil, a živiš kao okupator, da. Znaš, negde si samim tim, brate, legitimna meta, razumeš? Znači, ti sad ne možeš biti, to je meni fascinantno ovde, kažem, u Francuskoj jako dobro imaju način da racionalizuju stvarnost i da budu beznadežno i kao, kako da kažem, blaženo neobrazovani na tu temu. To da kao, kako možeš ti da ne vidiš, brate, tu strašnu eksploataciju koja ti se dešava na tvoje oči, znaš, ti ljudi koji su živjeli ali žive tada, znači, kako ti možeš da prosto ne vidiš da su ti ljudi nepismeni, odrpani, Ne, ja bih rekao da su oni nevini, znaš u kom smislu? Kao što mislim da je gomila Jevreja, da su oni naročito fundamentalnih Jevreja, mislim da su oni iskreno nevini, zato što su, oni jednostavno, brate, oni imaju izraz goj. Da. Što je ne Jevrej. I to se često koristi kao fucking goj. U smislu kao, to je između ostalog što je jako neobično da imaš izraz za ne, kako bi mi zvali nesrbin. Da. Znaš, kao dolazi ti neko u kuću i ti kao, vidi ga, ovo je nesrbin. Kao ono neki Nemac, brate. Da. Mislim, jako je neobično, to dosta govori o identitetu ako ti imaš izraz za sve ostalo. Da, sve što nije tvoja nacija. Da. Pritom nije kao da si većina na svetu, da je njih kao 5 milijardi, pa drugih 3 milijarde su to neki ne mi, nego je njih ukupno, ne znam šta, 15 miliona. Kao, znači, 15 miliona, a ovamo, i po njihovom viđenju, njih je 15 miliona i imaš koliko? 8 milijardi goj, fucking goj. Tako da nas to onako malo govori o nekom problemu koji je star u 3 pizde materine. Pre vremena još. Ali uglavnom, to je meni zanimljivo da jednostavno, da ti kad si odgajan na taj jedan način, i ja mislim da ti bukvalno nemaš mislite kada vidiš Palestinca, ti ni nemaš, ja bih rekao da si ti nevino zao, ne znam kako to može se kaže. Činiš zlo, a nevin da shvatiš, da. Jer ne znam, kao ti bukvalno ne percipir, kao što ti ne možeš da percipiraš kada staviš crnca u kavez i voziš ga kroz Knez i kao hej, čovek crne u gradu, da. Da, i kao ako to radiš 1900, ne 1900 ili ne znam, 1350. Da. Jebi ga, brate, ne znaš za koncept. Pa dobro, ali to tvoje prvo mora da počiva na neznanju, drugo mora da počiva na dehumanizaciji, znači da ti ne vidiš te ljude kao ljude, totalno, nego ti je prosto normalno, znaš, da ti ljudi žive u nekoj kasabi, a da ti živiš u, nekom velikom lepom saloncu, stanu, da ti imaš struju, oni je nemaju, da ti imaš vodu, oni je nemaju. Znaš, ti moraš da normalizuješ sam sa sobom tu situaciju da bi ti mogao da tako sediš i slušaš muziku i piješ svoj espresso, dok tamo neko, razumeš, rbači u rudiku. Posle 130 godina, brate, ti si kao, kapiraš kao, ti si četvrta generacija, brate. Pazi, ja mogu da prihvatim donekle tvoju logiku da si ti nevin u tom smislu, jer si odrastao u toj kulturi, ali je isto tako onda nevin onaj koji ti spraši metak u čelo, razumeš, samo zato što sediš i piješ espresso, razumeš? Pa ne, ozbiljno. Po istoj logici, razumeš? Zato što je rođen u... To je inače, samo da znate ljudi, ovi momci što su izleteli iz Gaze, oni to je prvi put, inače, pošto je tamo je, inače, 18 godina je, kako se zove, median age, kako se zove, brate, prosječno životna dob, da. Da, tako da ti mladi momci nikad nisu izašli iz Gaze pre toga.
Znači, niko od njih Ko je njima, nije... brate, bio trip, jebote, izletiš na nekom ventilatoru, razumiješ, nikad ranije. To je kao ti da si otišao na mesec, bukvalno, jebote. Pa da. Da, Kao ti bukvalno živiš unutar zidova nekih ceo život. da. I ovaj pre tebe nikad nije bio napolju. Ti nikad nisi bio preko tog zida. I ti odjednom... Freedom! Evo ga, Michael Jackson, Freedom. Da. Da, tako da je ono... Mislim, to treba samo uzeti u obzir kad se kao zašto su oni brutalni, pa mislim, kao... Pa znaš, tako da je to, mislim, na veliko zgražanje, kako da kažem, ostatka sveta, pre svega zapadnog sveta. Ja mislim da je ovaj film onako jako gorka pilula, znaš, ono, ko u Matrixu imaš dve pilule, ti ko popiješ obe. I kao, prosto da ti ono objasni na jako vizualan, rekao bih, dosta direktan, onako suvoparan način, bez okolišanja, ti prikaže prosto celu stvar, razumiješ, sa obe strane, i to je odlično, zato što je nekako sa obe strane vidiš i francuske i alžirske, vidiš sve kao šta se dešava i onda ti, brate, prosto donesi sam svoj sud, znaš. Da. Vidiš kako izgleda otpor, vidiš kako izgleda sa druge strane, to se vidi kao terorizam, vidiš Francuza kojima tu ništa nije jasno, vidiš ove, brate, koji ginu kom uve, znaš, mislim, što kažeš ti, počeo si da pričaš o tome da oni kad su krenuli to, pre nego što su uzeli da ubijaju Francuze, su prvo uzeli da ubijaju svoje to dilere, razumeš, koji tu prodaju drogu, znači, lokalcima, onda su uzeli da ubijaju žbirove i kao to, drukare iz svojih redova. I tek onda, kad su, što kažeš, počistili svoju kuću, su krenuli da ubijaju francuske pandure, znaš. Pa onda su počeli da ubijaju civile, znaš. I to ti je kao neka metodologija, kao prosto otpora, gde ti znaš, radiš sve što možeš da dođeš do toga da se kao čuje, znaš, za celu stvar. I što, izvini, što je najgore, nisu platili te živote, nisu platili ti neki Francuzi tokom tih 130, nego neki random posle 130 godina, brate. Da, njihovi... Kao popili te metke i eksplozije. Da, njihovi pravunuci fazon, da. Pa, znaš šta, to je jedna stvar kada pričaš o tome kao da li je civil, žrtva, ajde da se vratimo na tvoj primjer espressa, ti sad kao piješ espresso u tom kafiću i eksplodira ti bomba ispod stola. Da. I raznesete u 100 komada. I da kažeš, ako si ti civil, naročito ako si to neka žena, neko dete, to je stvarno za svaku osudu. Sad, zamisli da je taj espresso koji ti piješ, da je tu kafu ubrao neki lik iza koga je stajao neko sa bičem, razumeš, i kalašnjikovim, i kad on ne bere tu kafu dovoljno brzo, on ga iskundači, razumeš. Znaš, pa je onda tu kafu transportovao neko pod istim takvim uslovima, pa je onda tu kafu ispekao i samlao neko u istim takvim uslovima. Znači, u toj šoljici kafe imaš toliko nasilja, razumeš? U tom procesu kao proizvodnje, da bi ona došla do tebe, da bi je ti popio, tu je, znaš, ne znam koliko života ljudskih što uništeno, što ukinuto, znaš. Mislim, i za svaku stvar koja se, za svaki aspekt života tih ljudi koji žive u tim okupiranim zonama, znaš. Da. Bukvalno svaki aspekt njihove svakodnevnice je prošao kroz ogroman špalir, razumeš, nasilja, i ubistava, i eksploatacije, i gorčine, i besa, i svega drugog, znaš, tako da ta kultura koju ti živiš, koju uživaš blaženo nesvestan, jel te, odakle dolaze ti resursi, je prožeta, brate, nasiljem, i na kraju to je što tebe digne u vazduh, kao zapravo, kad ti neko stavi bombu ispod stola, znaš. Da, tako da nije ni bitno da li si ti svestan ili ne, ili koga briga, ti ćeš popiti tu, mislim, ti ćeš da kafu i tu bombu. A sa sve espresom ćeš, brate, da završiš na krovu, brate, u komadićima, ali jeste, pa da, jeste. Tako da, eto, ne znam, ili imaš neke završne misli, brate, osim što smo nahvalili film, ja imam jednu stvar da kažem, ali ajde kreniti prvo. Pa ništa, evo da, meni su kao finalne reči, obavezno gledajte film, fantastično, inače zaboravili smo s tehničke strane da kažemo da je fantastično originalno režiran, originalniji od današnjih filmova, ovo je film koji je moderniji od današnjih svih filmova, jer je ovako kao factual, znači ide dan taj, 3 sata, vreme, ovde, 4 sata, ovde. Znači, samo ti prikazuje ti kao konflikt, kao sveznajući pripovedač, da, i prosto ti je kamera postavljena na raznim mestima u gradu
i to je toliko osvežavajuće i originalno, da nemaš ono Ben Afflecka s kojim treba da se konektuješ ili ovu gnjidu Tom Hanksa koji te kao, he's a retard, ali heroj. Pa kao kako on, znaš, nema muženja emotivno, konkretno sve, brate, ono, muški napisano, organizovano, tapa. Kad ozbiljni ljudi prave ozbiljan film o ozbiljnoj temi, jebote. Da. I tako da... ekscesnog patetisanja, brate, to je isto jako... Nema ono preterano mnogo dece koja plaču, naš, musave, majki koje leleču i nariču, razumeš, muževa... Iako su sve to radile u ratovima, da. Pa naravno, mislim, ali, znaš, nije akcenat na tome, nije akcenat na ome što zovu u Hollywoodu, tearjerker, znaš, da te neko izvuče, brate, emociju iz tebe. Da. Nego je bukvalno to novinarski, onako suvo, znaš, precizno, temeljno. Brate, ja moram da nađem još ovakvih filmova, mislim, ovo je kao... Evo, ako neko može preporuči Da. Komunistička... Šta su tebi misli finalne? Pa, znaš, meni je jako zanimljivo što u ovom filmu sve ono što mi inače kada ti i ja, znači, pričamo o filmovima ili kada razmišljamo o filmovima, znaš, sad kao volimo, ne znam, Kubricka, volimo Tarkovskog, ovoga, onoga, znaš, sve te neke stvari koje su nama dragi u filmu kao u umetnosti su ovde, rekao bih, skoro pa potpuno odsutne, znaš. Znači, to ono estetika, neko to... Ali ja volim, ja obožavam to, brate. Pa, znaš, kao meni ovo, što kažeš, to je neka antiestetika koja zapravo užasno solidna i užasno jaka. Ali, znaš, sad zamisli, jebote, da je ovo uzeo neki Kubrick da režira, mislim, naravno, svaka čast Kubricku, ali, znaš, kadrovi, ne znam, 2 minuta, kao, brate, neka. Da, ne bi mogu. Pa da, ne bi mogu. Ne bi prihvatio, on ne bi ni prihvatio, bio bi fazonu, nije mu bio glup. Ne bi mogu izgledati. Brate, ili sad kao Kurosawa, ili ne znam, Takashi Miike, brate, ili neki lik koji je kao neverovatno dobar u svom poslu, na svoj način, kao autor. Znaš, ovde ti ja mislim da meni je fascinantno što je, čini mi se, ovde autor najviše odstupio od svog autorstva, razumeš? Da. Još jedan razlog zašto ga je ovi su govnari francuski iz Novog Talasa, zašto su mrzeli, mislim, Pontecorva i ceo taj njegov gas, je što je potpuno, ti ne vidiš toliko autora ovde, on je toliko fokusiran na ono što ima da ispriča, razumeš? Da. Znači, nema izdrkavanja, to kadriranja, ludila, znaš, mislim, to kao glumaca koji nešto bravurozno glume, znaš, koji padaju patos, koji ono što kažu žvaću scenografiju, znači ništa, brate, film je toliko čist. Nema Mikija Manojlovića iz Undergrounda. Nema, brate, znači ruža u dupe i ostale kusturičine, razumeš, dekoracije. Da, brate. Nema ništa od toga, kao to, ne znam, trči slon iz zoološkog vrta, znači, lete cigani u nebo, mislim, nikakvih, prostravanja te vrste. Da. Niti je, znaš, mislim, čovjek je, kažem, opet komunista i pravoveran je u tom smislu, naravno da je na strani Alžira, naravno da je antikolonijalno, antiokupatorski nastrojen, ali vrlo... Ali potrudio se da ne napravi propagandu. Da. Mislim, napravi, dobro, sve je propaganda. Pa, naravno, mislim, kad otvoriš usta, to je propaganda. Bukvalno. Ne postoji nepropaganda. Ali u smislu, kao, potrudio se da kao informativno prikaže kao upravo koje odluke su Francuzi donosili i na nama je da provalimo, a jasno je kao koje su pogrešne. Pa, brate, to što su tu je pogrešno. To su jebiga. To je pradedan se zajebo. Pa, znaš, i opet da se vratimo na ono što je rekao ovaj lik koji igra glavnog francuskog vojnika, obaveštajca koji tu, da kažeš, uništava taj otpor, koji je prikazan kao, naš, hladni profesionalac, dosta dobre, kako da kažem, vojne etike, on je to kao časni, razumeš, službenik, poštuje svoje protivnike i tako dalje, što je to što kažeš, rekao, brate, ja sam ovde da lomim noge i ako hoćete da smo ovde, da okupiramo ovu zemlju, moramo da polomimo jedno 300 nogu i jebi ga, brate, znaš, svaki dan, mislim, ako nećete da lomite noge, pakujemo kofer i idemo kući. Pa da. Znaš, ali to je, pazi... To je nekako pošteno, mislim, zato što meni bi bilo strava
da Ameri više kao, brate, kažu kao lomite noge. Mislim, znaš Meni kao, je, znaš, jedna stvar... kao, brate, kažite ljudi, mislim, ili ne, mislim, kao, ali taj bullshit da si ti kao moralan, znaš, kao, znaš, ti hoćeš i da te vole i da lomiš noge, ali da se ne priča o lomljenju nogu, ali kad izađu vesti, onda mi smo protiv lomljenja nogu, ali nam trebaju ti iPhone-i. I dalje, jel može bez lomljenja? Ne može. Ej, jebi. Jebemo mater, čekaj, šta je Opra rekao? Opra se ugojila. Znaš, prosto kao nekako je, super mi je taj monolog i baš ću da pogledam, možda ga je čak i rekao, zato što ne bi me čudilo da su mu skidali, jer je on davo gomilu izjava čovjek tokom svoje te karijere. To jest, ali nije on je kompilacija više, da, to sam setio. Da. On je kompilacija više pukovnika ili koji god vojnih lica koji su vodili Alžir, grad u tom trenutku i bili odgovorni. Tako da su oni sve te neke izjave njih raznih sasuli u jednog čoveka. Što je isto cool. Znaš šta je meni tu super? Mislim, u ovom filmu, da kažem, to je možda stvar koja onako malo odstupa od kolonijalne stvarnosti, što ti vidiš njega koji izađe i kaže to jebi ga okupacija, znači to, lomimo noge, pucamo u kolena, razumeš? Da. Sve po redu. I to je nekako pošteno i mi bi svi, mi kolonijalni subjekti, jel te, mi bi jako voleli tu vrstu poštenja. Jevi ga, brate, došli smo da vam uzmemo sve rudnike i ja u kurac, ono, ne? Da, pa da. S druge strane, kad gledaš američku verziju svega toga, gledaš čudesnu ženu koja, spasava onu iračku decu. Sve! To je najbolji kadar u istoriji kinematografije. Stvarno, jako podcenjen kadar. Pritom je do jaja truo taj CGI. To je sve nekako... Ja mislim da je Jevrejka. Da, Gal Gadot jeste, da. I kao, znači, to je toliko nekako trulo, brate, i cinično i jezivo, ali dobro, znači, to imaš kao, to ti je američka okupacija, razumiješ? Da, oni hoće da te jebu, oni hoće da ti uzmu sve, da te jebu fizički i onda da ti prodaju film koji ti govori kako ti je ekstra. Da, to. I te pare da ti uzmu i mentalno, i da ti kažu ne snimaju one tvoje gluposti. Nego Gal Gadot spašava tebe i ti još trebaš da kao, odnesi me Gal. Da. Znaš, nemoj da me ispustiš. Da, i to nekako kad pogledaš kao s jedne strane, eto, ovaj crno-beli film, pošto treba i to reći da je crno-beli film u pitanju, bitka za Alžir, i one, brate, namunjene boje, znaš, to iz čudesne žene, i ti si kao, okej, baš nam je i kvalitet okupacije, opao. Bukvalno, da. Znaš. Baš su se ufucali, majku. Da, brate, baš je kao krš, tako da, eto, to je isto treba reći za kraj, iako mislim da smo rekli, ali da podvučemo, da je ovaj film toliko fascinantan, zato što je neverovatno koristan i za okupatore i za okupirane, razumiješ? Znači, ovaj film koji jednako treba da gledaju i okupatori i okupirani. Svako iz svog razloga. Da, pa da. Svako iz svoje perspektive, da ovi nauče kako se dobro radi okupacija, razumeš? A ovi da nauče kako se dobro bori protiv iste, Da. Meni je samo zanimljivo, zato što ja znam da sa tome mrzim da istražujem najve života, da je taj sistem kao ćelija u organizaciji gde se samo znaju dvoje. Da. Pa onda kad džabe mučiš nekog kada ne može da ti kaže za ovog drugog jer ga ne zna ili tako nešto. To je, ja mislim da to posle, to je korišćen, to je Al-Qaida imala taj neki sistem. Ja sam to nešto davno čitao, ali mislim da je taj princip samo još više razrađen kasnije na Bliskom istoku. Bukvalno odatle, izvežen. To verovatno došli sa CD-ovima, tad su bili CD-ovi kad je bila Al-Qaida. Da. CD kopijama ovog filma i kao ovako ćemo. To ti je, asimetrično ratovanje, znaš, da ti, mislim, šta to znači po definiciji, da ti se sukobljavaš sa nekim koji ima disproporcionalno veliku vatrenu moć i ljudstvo i sve na svojoj strani, što je utoliko ciničnije zato što je taj neko tvoje resurse uzima i od tvojih resursa se bogati i od tvog rada pravi svoju vojsku, razumiješ, mislim, i to.
I kako ćeš ti onda da ratuješ? Nemaš ti vojsku s kojoj možeš da odeš na polje, znaš, i ono, juriš kao na neprijatelja. Ko Mel Gibson. Mislim, ko Mel Gibson, da. Kao nemaš to, nego moraš da imaš ono tu, tajnovitu organizaciju, mora da bude zavera, mora da bude, razumeš, cela ta stvar kao. Tako da, i mislim, prosto, ono, kao nateran si u taj, da kažeš, teroristički okvir, ono, da se tako ponašaš, znaš. Tako da, i u tom smislu je, kao da kažem, realniji od ono, mnogih ratnih filmova koji se bave tim, ono, epskim, znaš, ono, velikim scenama, to juriša sa 100.000 ljudi, znaš. Mislim, i ovo je nekako, znaš, i ti kad gledaš, šta je to isto bitno reći kad kažeš da je ovo najbolji ratni film svih vremena, znaš, ti kada gledaš neki film, to Mela Gibsona, ne znam, ili gomilu tih sovjetskih ratnih filmova, znaš, to, brate, ono, jako ti se digne, ono, kita na celu tu epiku u fazonu, ono, gledaš, ono, na 300.000 tenkova, znaš, wow, ono, ludilo, znaš, bitka za Stalingrad, znaš, mislim, ovde vidiš da to ima sve neku kao jako ljudsku dimenziju, zato što se dešava na mnogo manjem prostoru, dešava se ulicama, dešava se, znaš, to među civilima. Da, ljudi preskaču krovove, ono... Pa, bukvalno, znaš, nemaš tu ideju, ono, idem da herojski, ono, izginem, znaš, za otadžbinu i to. Nemaš te kao, ono, nadahnjujuće momente, kao film je lišen nekako dosta i od toga, znaš, nego je sve to, brate, teskoba, klaustrofobija, ono, uletiš u podrum, sakriješ se u bunar. Razumeš, neka baba te šteka u bunaru. Ali nije samo to, meni ima jedan strava detalj, a to je da kao da kad pričaju kada je krenuo dan revolucije, kao dan posle 2 godine posle dešavanja u filmu, su kao iz te, kako se zove, Kasaba, da, iz tog brda su samo krenuli da se čuju vrisci žena, oni kao samo odjednom krenulo da vibrira ono brdo i kao to da su se Francuzi strašno plašili tog zvuka, jer je animalan, lud je, brate. Da, kao one štuke nemačke kada idu ono u ponor kao to. Da. I meni su, zato što meni je taj, ono, meni to toliko radi, brate, taj zvuk žena. Ono koji proizvode mi je kao, brate, ajmo! Ludilo. Znaš onaj memory meme, ono, vežite me za projektil i spalite ga u Tel Aviv. To je to. To je to, da. Ali pazi, treba reći da se to dešava na samom kraju filma, to je poslednjih, ono, koliko, kao minut, razumeš? Da. Od filma, a ostatak filma je ta, ono, teskoba i nelagoda i klaustrofobija, znaš? Da. I kao ni malo glamurozan, ni malo herojski, ni malo, ono, poetski prikaz rata, znaš? Da. I to je nekako celo stvar. Brate, pritom, ono finale, kad izlaze svi na ulice, je ludilo snimljeno, brate. Ono izgleda jebem ti sunce, brate. Baš je epik jebote. Epik i drti jebote. Jeste, ali je vrlo low key, ono, u isto vreme. Low key, da. Genijalno. Ništa, eto ljudi, to je to. Gledajte Bitku za Alžir, uživajte, javite nam utiske. A mi evo pratimo ovu situaciju, pa nemam pojma o čemu ćemo sledeće, dogovorit ćemo se. Nadamo se najboljem, da. Pratite Borisa na Person and Person page na Facebooku, Person and Person Instagramu. Za mene imate linkove svuda i vidimo se uskoro. Ćao! Ćao! Guys, we're booming Gaza right now. I'm trying to take my popsicle with our best soldiers here. This is crazy. This is not normal what's going on. But guys, we are going to win. We are together. We're strong.